Obraz ljudi udaš rukom u glavu, pa ono vrlo šaki vati. Dobro ima! Hajde! Hajde! Hvala! Idemo dalje. Obraz se pesicom u stomak, ono na vrati bacanje. Hopte! Tako! Dobrico! Opala dva. Bravo! Obraz hvata za rever, ono glavu i poluga na vrlo šaki vati. Hopte! Dva. Tako je, hopte! Dva. Dalje. Obraz prvo gledajte rukom u glavu, obraz prvo gledajte ruki poluga na laktu. Hop! Da, uči. Opara to. Da. Dobro. Dalje. Obraz spate zicu ruku, poluga u šak propisu malo pretiča. Hop! Kreti, kreti. Gotovo. Mote. Opara to. Idemo dva. Idemo dalje. Obraz da udrastu dođu u glavu, isto poluga na laktu. Šliđu. Mote. Daj, mote. Idemo dalje. Uvrstu, nogom u stomak, pretresanje poluge, bacite u stomak. Go! Odvrstu se tesicom u stomak, pravo poluge na zglobu šaki. Hopno! Možemo da vrati. Da, opara to i to je. Dobro. Obraz koji bude se rukom u glavu, znači, ajde protiv. Prosto. Idemo. Jedan protiv. Opodam to. Ajde šta. Hop. Dobro. Idemo dalje. Obranu shvata od pozdravlja do povratnih, obraz polje pogove na vrata. Dobro. Hop. Dobro. Idemo dalje. Obrano shvata za dve ruke, podali, proba se malo stiču. Hop! Ajmo, ali to stiču. Hop! Hop! Hop!